I kad vidiš izbacio na YouTube i postaviš link da ga reklamiraš. Nego sad zakon se pravi. Ti si ne vidiš uopšte. Dođu. Ivano? Šta malo? Ovo je majstor Joca. Ovo je Neša Zabušant. A ovo je Šiki direktor. Šiki Žilica. Peco, A? izmakni se malo tu. Puca ovaj čumiće da ti... Šta to znači? Ovo su radi, puca ti čumi. Puca i leti, znaš. Egro. Karli, A ovaj Harley ovdje. Ej, i onaj Ford Mustang tamo što se vidi. daj mi te šta. Prepravljen malo. Da, pozadi ga snima. Snimi Rumuna malo da se vidi. A? Rumuna malo, ej. Ručni rad. Ej, to je, brate, Arbeš, znaš? Ovoga više neće biti. Budite vi mirni da vas Srbi ne pocepu. Udara jače od Rumuna. Arbeš. E sad će ga zovemo Pec Arbeš. Dakle, ovo pašići ne da se ide na bude koji. Što? Misliš da su Evo. neki uz dole? Ne znam me nigdje da se obi. Jo. Ja sam skop suđu. Ja,